svo jaknu oblačim i stare patike na noge. Još o njima gazim ja. Ljudi često pitaju zašto se tako oblačiš, zašto ne se kao svi, zašto izgleda drugačije, što sad glumiš ti? A ja sa osmijekom na licu crnji prst pokazujem, hodam gradom da to ja. Na licu srednji prst pokazuje, hodam gradom tako ja ponosan.